tell you the danas ćemo pokazati jednu u stvari tri različite stvari koje niste znali možda na Google. Idete na Google, napišete emoji kitchen i ovo. I ovo će biti jako zabavno sigurno vama. Naprimjer, naprimjer ovo i ovo sam zalupila. Naprimjer ovo i ovo. Onda dobijete ovo. Iskreno jako zabavno, pa probajte. Ovo i ovo. Ovo i ovo me jako. Ne zamislite kaktus. Pa cool. I da, obavezno probajte i javite mi ako probate. Da, vidim vaš. I ovo vidi kako je cute. Sa kako je ljuta kornjača. Ok. I drugi trik ide ovako. Kako ide već? I da. E da. Evo ga. Ovako. Ukućate Holly. I onda će mi izaći ovo i kliknuti to. I onda se neće moći otarasiti ovoga. I ćemo ku... Da. I onda ukućate Snake G. I igrajte. Vjerovatno ja nisam baš toliko dobra u ovom, ali... Eto, ajmo sad da probamo. Uf. Ja sam ovo već igrala, pa znam otprilike neka pravila. Zanima me koliko ćete vi uspjeti. Inače, ljudi ovo mogu do beskonačno, mislim, ne da baš do beskonačno, ali eto, mogu tako dugo, pa eto samo da vam kažem. Ajde. Ne mogu, opa, za malo da sam umrla. Ne, ljudi, ja sam 13. I da pravimo, da prođemo, če je? Put, bal, ne. Football game. E, ono? Je li to? A ne, nije football, ne! Joj bože. Football, i onda ćemo ovako. Jej. Ne, nije to to. O, zaboravila sam. Dobro, nema veze. To je to uglavnom što se tiče ovog videa. A mi se mi vidimo u narednom videu. A do tada veliki pozdrav za sve vas. I ćao.